U toku svojih putovanja po našoj zemlji, Veselo veče gostovalo je i u Svetozarevu. Tada smo saznali da će se u ovom gradu podići jedna velika farma za odgoj ćurana. Tim povodom održan je sastanak dotičnih. Tišina! Tišina! Molim tišina! Pa dobro, jesmo li ljudi ili smo ćurani? Pa ćurani da... Pa onda nemojte da razvodnjavate sastanak. Da vidimo ko je prisutan. Ćuran Gile, Ćuran Rile, Ćuran Mile i Ćurka zvana Julka. Prva tačka dnevnog reda, otvaranje farme. A šta je to? Šta je to? Pa to ti dođe kao neki ćureći fakultet. Kako fakultet? Kako fakultet? Pa čim diplomiraš, postaneš zreo, stekneš kvalitete i kvalifikacije i... tebe izvozi. Pa dobro, ali kako ćemo da osnovimo farmu kad neki kažu da ovde više nema ćurana kao nekad? More, ima, kako da nema. Samo se danas ne vidi odmah ko je ćuran, a ko nije. A dobro, kako da prepoznamo ko je ćuran? I kako da prepoznamo ko je ćuran? Lako, brate, čim zauzme mesto na nekoj višoj grani, a on se naduva. I počne se šepur. Dobro, jeli, ko će da bude direktor farme? Direktor? Direktor je već postavljen. A smo za svaki slučaj raspisali konkurs. A ko se javio na taj konkurs? Ko se javio? Pa ćurani koji misle da će da se zaposle preko konkursa. Pa, čekaj, molim te, kako to može? Prvo se postavi direktor, pa se posle raspiše konkurs. Rile, ne mora se praviš veći ćuran nego što jesi. Tako se to radi. Dobro, jeli, valjda postoji neka razlika između nas, ljudi i ćurani? Sigurno da postoji. Nego šta, kod njih vlada pravilo iz peci pa reci. A kod nas ćurana? Kod nas ćurana, prvo reci, pa te posle ispeka. Čula sam da će za farmu da uvezu i one velike engleske ćurke. Kako ćemo mi s njima da se sporazumevamo? Ništa ti ne brini, već je rešeno da u Englesku pošaljemo 10 ćurana na specijalizaciju, da izuče jezik. Ja bre, pa to će skupo da nas košta, troše se devize. Morajde more, ko da su to jedine devize koje se troše za specijalizaciju nekog ćurana. E pa, dosta ćurlikanja. Dosta ćurlikanja, jer znate kako je. Ćuran koji mnogo ćurliče. Završi na podvarku. Je dođi Kalea na priredbi da nam ispričaš nešto smešno. A šta da vam pričam? Sprema se kod nas u Marinkovu baru zbor birači i svirači. Ruši se ulica, ali samo leva strana, pa koji su sa leve strane ima da se konfortiraju, da dobiju konforni stanovi. U Novogradnje, a ovi iz desni ima još da popričakaju. Ali nisam to teo, nego razgovarao mi sa levu stranu koji će koliki stan da dobije i kako ispada, meni sleduje trosovac. A Lazaka mi kaže, jeste Kalea trosovac, ali to će ti dođe, brat, bratu, 90.000. Ama kažem, ja samo nek mi dođe, pa može da mi bude i manje, a Laza veli, nemoj Kale, se pravi šlut, tolika ti je krija i grejanje, šamšulo bre, lele 90.000. Aj za jedan put i da skupim 90.000. A di će da ga skupim svaki mesec? Jedino da se bacim na ove rolke, rolke. Ali kakve sam sreće, kad se ja bacim na rolke, inspekcija će se baci na mene, pa di sam bio...
bio na buju pijacu, šta sam radio, pravio štetu, a kuka i baba Makra čula da će da nas kače u soliteri na 20 sprata. Laza kam i kaza, kažemo, Makra ima lifta, Makra će, more, pusti Lazo, pa znaš da smo i ovako lik. A baba Makro viće Laza kam i kaza, znaš i bre, kak je pogled od ozgo, baba Makra njemu, more, men mi muka i od ozgo, kad sve pogledam, ajde da se kačemo još od ozgo. Nešto vresta ovi birači, svirači. Kuka i sveja babeja. Njegova je opet vuka, posle 10 sata ne otvara vrata, a on kad okasti redovno unilazi kroz penđera. Kako vre, kaže da unilazi kroz penđer, kad će da me na džođore na 10. sprat. Jedino Kaleja, onda kvatrogaste da zovem, ako Boga znaš, more, sve ja velim Boga toliko i ne znam, to je lično, ali vatrogasci znam, teško će da ti upali, a i Mija Kalafonija digao dževu, kaže, neće da se seli. Ne daju koliko nama treba. A koliko tebi treba, pitam ja? Pa na svako dete po sobah. A ovaj pitam ja, koliko ti dece imaš? Kaže, 9, kaže Mija Kalafonija. Ubre, pomisli ja, bolje odmah da mu daju 9 stan, jer ako mi ovako nastaviš sa decu za 2-3 godine, ima traži celu hotel Slaviju. I tako okreni, obrni, obrni, ispada da nikako ne može u solitere. Eto, toliko, pa ako vam je smešno, u redu, ako nije, ajdu zdravlji, dođenje. Muž i žena već odavno žive, znamo, ravnopravno. Pa kad je stanje tako, može lako i ovako. Jel gotov ručak? Odmah ću da postavim mačkice. Bože, zašto ta deca toliko galame? Reci im da budu mirni. Tiho, deco, tiho! Mama se umorna vratila s posla. Evo, sipam supu. Kakva je to supa? Od pasulja, mačkice, tvoja omiljena. Hladna. Prestani sa tim mačkice, mačkice, stalno mačkice, mačkice. Kako hladna, draga. Vidi, para se diže. Da. Uvek tvoja mora da bude posljednja. Kažem da je hladna. Evo, odmah ću da podgrejem. Tiho, deco, jer ako mama uzme štap, vidjet ćete svoje. Šta ima još za jelo? Krmenadla sa krompirom. Dobro ti je poznato da ne podnosim krompir. Kako ne podnosiš mačkice? Pa pre neki dan si rekla da voliš. Rekla. Ne hvataj me stalno za reč. I ostavi me da na miru pročitam novine. Imam prava valjda da se odmorim posle posla. Naravno, draga. Eto, baš sam rekao Joviću. A čuješ li, mačkice? Šta, molim te, kakvom Joviću? Lazi Joviću, našem susedu, onom što uvijek zajmi mašinu za mlevenje mesa. Mogao je već da je kupi, njegova žena dobro zarađuje, ali on ne ume da štedi. Zato sam mu rekao da nemaš vremena da središ stvari sa onom gore. Zar ti zaista nemaš bolje teme? Zar ne možeš da pročitaš nešto kulturno? Ti si sasvim ograničeno kućno stvorenje. Ne, drugi muškarci to... Drugi muževi, ma žene pomažu prilikom pranja posuđa, draga moja. Sad su o tome pisali u Praktičnom muškarcu. Drugi muževi imaju stado u buku. Drugi muževe žene izvode u biotsko pozorište. A šta ja? Ti čak nećeš mi da me povozaš kolima. Kuda ideš? Bože, opet počinje ista pesma. Eto, nemam kome ni da se požalim, a nekada... A kuda ideš? Hoću negde mirno da pročitam novine. Da mirno pročitaš novine? Da. Sigurno opet ideš negde sa koleginicama na šprice. Pa i da idem, zar ne smem? Radim od jutra do mraka u kancelariji. Naravno ti radiš. Samo se računa tvoj rad. Ja čitav dan spremam, perem, krpim čarape. A ona mi ne kaže nijednu ljubaznu reč. Pa zar ja ni na šta nemam pravo? Drugi muževi imaju.
Jao, prestani da budeš histeričan, molim te. Jao, kako ti je to što radi? Šta je? Gospode, kulači su mi zagoreli. Sve zbog tebe, uvek me iznerviraš. Zbog mene, naravno. Konačno me ostavi na miru sa svojim kolačima i sa onim Jovićem. Čitav dan sa njim ogovaraš u skafu, a posle ti kolači zagore, sve prtljo jednak. Ja ogovaram sa Jovićem. Ja sam šeprtlja. Dobro, vidjet ćeš i zažalit ćeš. Čekaj, molim te. Služaj, pa šta ti to radiš? Jeste poludeo? Idem da se spakujem. Uzet ću decu i vraćam se mami. Sarajevo, Aber šalje, nek veselje traje dalje, da ne bude smeha džaba, šaljemo vam dva agbaba. Muzeli, kako si ti, meni je sve gadosti. E, Todore, meni je još gore. Dodija se mi gosti. Ja, ono ko tebe ko motel na džadi. Ja šta radi? Kako moreš sa gostima sam? Ne pitaj, eto u prošlu heftu došao mi daj džaramo. Službeno? Ja, i doveo sobom dvoje djece, jedno veliko, jedno malehno. Je li sa ženom? I sa ženom i sa njenom nenom. U čemu je tu mani? Mani, ostaše 3 dana. I džaba stani ran. Ja nalet šeitana. Kažem ja, ko tebe to ko motel bez tebe. Ja, svak to veli, svi ovi što su kod mene spavali i jeli. Pa gdje sad pošao? Iđem da vidim ko je danas došao. Aj, požuri, moraš kući sto prije. I kupit ću usput 2-3 sečije da ovaj svijet ima našta leći. Pa jes, rod je. A što je više roda, to ti je i belaj veći. Nego... Hotio sam te upitat, kud si to ti pošao htje do Hreći? A bio na autopazar. Jer bila s tobom i Fata? Jes, auta ko blat. A jesu poskupile i limuzine? Posjeta mušterija slaba, pa su gotovo džam. A jel ko šta kupio? Niko vala ni prodao, ni kupio, benzin poskupio. Ja, tako je. I sad im kola u garaži stoje. Ja vidio sam. Eno bego u svom fići kokoš na legu. E, svidio, šta o nedeljko drži u Škodi, hajd pogodi. Bez bel vreće. Jo. Sreće. Vidjeli mojim očima ja i Fatimu. Ja. Jozima. Šta u njem ima? Slož jedan. Mašallah. A Jozo u svojoj ladi kontaj kadu hoće da ugradi. Bez bel u njoj hoće da se kupa. Ja, sa ženom skupa. E, svašta. Ja. A eno, i šaćir svoj Reno na opačke okrenu. Što na opačke? A Boga pitaj, koji durišo u njem za dijete nekakve ljuljačke. A jes čuo šta uradi Nikola od svog tristaća? Jok. Uprego u njega 2 konja jača. I sad ga vozi tako. Pa ja, pa kako bi bez konja mako? Idem sad do pumpe da kupim benzin. Vidi, Todore, a kakva je to u tebe limuzina? Za upaljača, bolare, zelje, za upaljača. Moja kola su ti taban, fijaker i gume na kaljači, znaš li sam. Prvi april je dan šale, a 4. april je dan studenata. Zato da iskoristimo ovaj dan šale, pa da se pridružimo proslavi naših dragih akademskih građana i da im u ovoj emisiji posvetimo nekoliko sljedećih minuta. Tema našeg priloga je večita studentska tema, ilegalci u studentskom domu. Kontrola, sa srećom, traži legalce koji spavaju. Nije, nego stvarno. A šta stvarno? Dolazi kontrola. Davate i legalce na spavanje. Ej, spasavajte se gde ne znate. Ovaj, brže, treći stepen najbrže. Dobar dan. Eto sad, dobar dan. Kako kome? Kako se ti zoveš? Kako se zoveš, pitate?
I ja? Jesi. Mi. Za Milenku. Mi. Šta je to, Milisa, šta je to? Mi. Miodrag. Mi. Pa dobro, Mihajlo, kako se zoveš? Mi. Milivoje, kako? Mi. Ama reći jednom kako se zoveš, čoveč. Olimpije. Pa dobro, Olimpije, šta ti do nama mi, šta ti je to? Mislio sam da se Đoka šali da dolazi kontrola. Ama, saberite se, čoveče. Sabrao bi se ja da nisam počeo se oduzimati. Dobro, molim vas da vidimo ko spava u ovoj sobi. U ovoj sobi ne spava niko. Kako niko? Niko. Kako? Niko, svi smo svesni i stalno smo budni. Da. U redu, ipak malo da pretresemo sobu. Nemojte, molim vas, da pretrišete sobu, dići će se prpa. Koja? Pa kaka prpa, brate? Prašina. Dobro, ajde prvo da podignemo jorgan. Opa, bato! Opa, bato! Dobro, koja su ova dvojica ispod jorgana? Ovi ispod jorgana? Jesu. To su si sijamski blizanci. Čekaj, čoveče, kako mogu da budu blizanci kad je ovaj stariji od ovoga, eto, najmanje 10 godina? Pa nasledna bolest. Kakva nasledna bolest? Šta? Tata im bio železničar, pa ovaj drugi zakasnio 10 godina. Lepo. Lepo, Boga mi, lepo. Lepo. Je li ovaj, koji je ovaj iza zavese? Iza zavese? Jeste, iza zavese. To je Toma zvani Otelo. Toma Otelo? Jeste to, Toma Otelo studira glumu. Pa dobro, šta radi iza zavese? Ima tremu, pa ne smije da izađe ispred zavese. Pa to je sramota. Sramota? Toliki čovek, tako reći vući batina, a ima tremu. Dobro, da idemo dalje, vidimo. Ajmo dalje. Pa čekajte, ne tamo. Bife, preko puta. Ma kakav bife, čekajte, ostajemo ovde, molim vas. Ti kažeš, ajmo dalje. Ne, da pregledamo dalje. Ko je sad ovaj? Koji ovaj? Ovaj. Ovaj, to je Mile Panđo. Kakav Panđo to? Znate, Mile pati od automobilomanije. Hoće da postane čuveni automobilski Haš Panđo. Dobro, a šta radi ispod kreveta? Pa, popravlja kola. Jelija, šta je ovo iz ormana, molim? Iz ormana su cipele. Dobro, cipele, a ovo u cipelama? To su čarape. Pa dobro, to u čarapama šta je? U čarapama je joc. Joc. I šta radi tu iz ormana? Joco, šta radiš iz ormana? Joco, čuješ šta te pita, šta radiš iz ormana? Ja čuješ ti, Joco, šta te pita, šta radiš? Ma ti ga pita. Ajde, odgovaraj, šta si se udrvenio, ajde, odgovaraj. E pa ovaj... Uživeo se u nauku. Kakvu nauku? Pa on studira botaniku, pa se udrvenio. Dobro, lepo. Čekaj polako, samo da otvorimo sad orman. Samo otvorite. Orman otvaramo. Nemojte, molim vas. Zašto nemojte? Orman. Može da nas uhvati prpa. A prpa opet, jeli? Nije prpa, nego promaje. Neće. Ajde, otvorite orman. Alo, glasnije. A jesam, mama, dobro sam. Ma ne brini, stvarno učim. Jeli, ko je ovaj u ormanu? Kako je tata? A? Astrina? Jeste, primio sam paket, jeste. Šta radi ovaj u ormanu? Polako, nemojte da smeta. Pitam, a šta radi u ormanu? Razgovara sa majkom u Nišu. Da teka iz ormana? Jeste, zamišlja da je u pošti, u telefonskoj kabini. Šta ćete, mala mu stipendija, a majka ko majka, brine se, pa joj se tako svakoga dana javlja iz ormana. Dobro. A ko je ovaj drugi u ormanu? Vlast. Vlasa, dozvolite da vam predstavim, to je Vlasa. Čekaj, da nije važno ko je, nego šta on radi u ormanu? Pa čeka u red za telefon. Da se javi tati u para u Čupriju. Joco, ajde Joco, požuri Joco, završavaj s razgovorom, vidiš da Vlasa čeka, a i drugi će... Pa ko je ovaj treći u ormanu sad? To je Đok. Jeli, Đoko, ili ti čekaš telefon, a? Đok, ja čekam autobus. Autobus? Tačno, Đoka čeka autobus. U otku pijami, jeli? Znate kakvi su naši autobusi? Ko spavači krevet? Nikad se ne zna ko leži na kome.
Ali mislim da je to normalno. Dobro, sad polako, drugovi. Ko od vas ovdje ima dozvolu da spava u ovom studentskom domu, molim vas? Ovdje u ovoj studentskoj sobi ima prava da spava Laza. Laza, koji je to Laza? Kako, koji Laza? Laza Jović. A gde je Laza? Laza je u Dževdželi. Šta radi tamo? U Dževdželi. Šta radi tamo, čuješ? Kako šta radi, radi kao i inženjer, brate. Kao inženjer? Jeste. A od kad? Od pre 4 godine, od kad je diplomirao. Dragi slušalci, čuli ste mali izbor iz naše tonske dokumentacije koje smo vam pripremili povodom 30 godina naše emisije Veselo veče. U toku ovog perioda, pored naših poznatih glumaca i humorista, za vaše dobro raspoloženje brinuli su se urednici Mira Mitrović, Žika Živulović, Ljuba Popović, Dušan Kandić, Mile Stanković, Miodrag Marinković, Lola Đukić i Slobodan Stanković. Reditelji Nikola Smederevac, Milan Rakić, Nikola Popović, Petar Bogićević, Nikola Jeftić i Aleksandar Pantelić. Tonmajstori Frane Supilo, Dušan Paunović, Milan Odavić, Rade Jovanović i Damjan Macura. Konferansije Petar Slovenski.